U ovom videu pokazat ćemo vam kako da povežete program za preduzetnike sa sistemom e-faktura, što će vam omogućiti da automatski, bez logovanja na sistem, izdajete i primate e-fakture u programu za preduzetnike, što će vam veoma olakšati svakodnevni posao. Povezivanje je veoma jednostavno i sve što je potrebno je da jedan ključ sa sistema e-fakture prekopirate u podešavanje programa za preduzetnike. Sada ćemo vam pokazati kako i to da uradite. Da biste pronašli ključ koji vam je potreban za povezivanje sa sistemom e-fakture, potrebno je naravno da imate otvoren nalog na e-fakturama. Ukoliko imate otvoren nalog, treba da se prijavite na sistem. Prijavit ćemo se na sistem e-faktura pomoću elektronskog sertifikata na vašoj ličnoj karti. Kada smo se prijavili na sistem e-faktura, potrebno je da uđemo u podešavanja. Zatim ćemo ući u API Management. Da bismo dozvolili pristup našem programu u sistemu za e-fakturu, potrebno je da uključimo API. To ćemo uraditi klikom na dugme Aktivno. Sada je API aktivan i dozvolit će pristup sa spoljnog programa sistemu za e-fakturu. Sve što je preostalo da uradimo kako bi naš program bio povezan sa sistemom e-fakture, to je da ključ za autentifikaciju prekopiramo u podešavanje programa. Možemo kliknuti Obnovi ili Generiši ključ ukoliko ključ još uvek nije generisan. Sada ćemo selektovati ključ desnim tasterom i ići na dugme Copy. Izlazimo iz sistema e-faktura, ulazimo u naš program i u podešavanjima biramo meni e-fakture. I sada sve što je potrebno to je da naš kod koji smo kopirali sa sajta e-fakture kopiramo u ovo polje. Pored toga potrebno je da odaberemo servis za e-fakture. U našem slučaju to će biti produkcioni. Također možemo da odaberemo i datum za obračun PDV-a. Mi ćemo ostaviti datum izdavanja. I još jedna stvar koja je veoma bitna, a to je da odaberemo oznaku PDV kategorije. Ukoliko smo u PDV sistemu, biramo oznaku S. Ukoliko smo paušalno oporezovani ili nismo u sistemu PDV-a, biramo oznaku SS. Ukoliko nismo u PDV sistemu, potrebno je da odaberemo i šifru oslobođenja od PDV-a. To je u ovom slučaju PDV-RS-33. Kada ste uneli i sačuvali ova podešavanja, više nema potrebe da se stalno logujete na sistem e-faktura, niti je potrebno da lična karta bude u čitaču. Kompletna komunikacija između sistema e-faktura i našeg programa odvija se pomoću ključa koji smo maločas kopirali. U narednom videu pokazat ćemo vam kako da koristite sistem e-faktura za ulazne i izlazne račune. Preporučujemo vam da kliknete na dugme Subscribe kako biste imali pristup najnovijim videomaterijalima.